sredina istim stolicama kao i mi, mora da sedi na mekanoj da ne bi dobila modrice. Nađa se vratila sa rekreativne i imala je modrice po telu. Tako da je to bilo jako čudno, ta sitna potkožna krvarenja. I naravno otišli smo u dom zdravlja, izvadili krv i već to popodne su nas zvali da se urgentno vratimo u dom zdravlja. I to je bio prvi znak da nešto nije u redu. Tim prvim trenucima mi nismo slutili da je ta bolest tako ozbiljna, jer ni oni sami nisu znali. Sve nas je to jako pogodilo. Mi smo zamolili roditelje i decu na jednom posebnom roditeljskom sastanku da obrate pažnju na nju, da ona ne sme da se povredi zbog prirode te bolesti. Tako da smo to rešavali tako do momenta dok nije prestala da idu školu. Ja se udarim ovde i izađe mi ogromna modrica. Ja sam tako navikla, ali onda kad moja baka vidi, ona je rekla mami i tati da me odvedu da izvadim krv. A ja sam rekla, ma šta ona sad priča, ne, nije ništa to. Ali sad... To je jedan proces u kome čovjek polako prihvata neko saznanje i onda počinje, prolazi kroz neke faze sažaljevanja ili tako nečega, ok, zašto meni, šta se dešava, zašto baš mom detetu. Kad čovjeka prođe ta tuga, da se tako izrazim, on počne da razmišlja praktično. Ok, hajde da vidimo sad šta možemo da uradimo. Na institutu u Frajburgu rekli su im da je njena koštana srž prestala da radi. To znači da više ne proizvodi ćelije krvi. Iz Nemačke su se vratili sa nadom da se može izlečiti, ako se uradi transplantacija koštane srži, ali i sa još jednim problemom. Taj predlog lečenja je, osim formalnog izraza, znači za transplantaciju koštane srži, sadržao praktično i predračun sa procenom troškova koji iznosi 300.000 evra. Ja sam šokiran. Onako prvo na telefonu sam gledao, pa ne vidim dobro, pa odem, pa odštampam. Pa sam nekoliko puta brojao one nule, da nije 30.000, ali nije. Vrlo jasno stoji tačka posle dve nule. Moje drugarice i drugari su napravili, kao uzeli neke končiće i napravili su neke narukvice i svašta. I to su prodavali i skupili su 1.000 dinara, dali su mi. Za ovo retko i teško oboljenje postoji svega nekoliko centara koji sa uspehom rade transplantaciju. Jedna od njih je klinika u Frajburgu. Kad smo bili u Frajburgu u januaru, mi smo pitali lekare koliko je to urgentno, transplantacija koštane srži, jer mi smo znali da mi taj novac nemamo i ne možemo preko noći da ga imamo. Koliko je to urgentno kod Nađe, a makoliko to nama zvučalo neverovatno, u njenom sadašnjem stanju, da će stanje da se pogoršava i da je 6 meseci neki period u kom mora da se izvrši transplantacija koštane srži. Nađino stanje iz dana u dan bivalo sve lošije. Više to nisu bile modrice. Ona je krvarila iz desni, počeli su da ju pucaju u kapilari, u očima, znači budila se potpuno krvavih očiju, budila se sa lokvama krvi na jastuku. Mi smo bili prinuđeni da napustimo poslove da bi mogli da ispratimo njen koliko toliko normalan život. To je neki period gde je Nađa imala kontrole i gde se dešavalo to da smo imali 2 konzilijuma koji su bili na institutu za majku i dete i imali smo veliku nadu i veliku veru, obzirom da se radi o oboljenju koje je 1 od 1.000.000 i po tome smo ispunjavali uslov da možemo biti lečeni u inostranstvu. To se nije desilo na prvom konzilijumu, onda je iz nekog razloga nama nepoznatog zakazan i 2. konzilijum. I posle toga nam je definitivno rečeno da nemamo pravo da na inostranstvo i mi smo u tom trenutku prelomili.
i ono što nas je najviše plašilo jeste taj trenutak kada istupite iz zdravstvenog sistema i kada preuzmete odgovornost za dete, vi niste odgovorni samo za taj korak, nego i za sve ono što taj korak iza sebe nosi. I vi shvatite da život vašeg deteta ima cenu, a koju vi nemate da platite. I to je nešto jezivo, zaista jezivo. A opet kao roditelj, ne postoje granice do kojih ćete vi ići da se izborite za život deteta. I to je nešto što je nama davalo svu potrebnu snagu i svu potrebnu energiju da uđemo u nešto što u prvom trenutku nismo znali koliko je izvesno. Moje ime je Jovan Simić. Odrastao sam u najlepšem delu Beograda, na Miljakovcu, u Rakovici, industrijskoj zoni u kojoj danas ni jedna fabrika ne radi. Trenirao sam u Beogradskom velikanu, fudbalskom klubu Industrija motora Rakovica. Jedino što me je oduvek zanimalo je sport, fudbal pogotovo. Kao mali napamet sam znao igrače svih većih timova na svetu. Cela ekipa iz kraja je pikala fudbal, od jutra do mraka. Fudbal je bio sve što smo imali. Strast prema fudbalu sam preneo na skupljanje dresova. Obačiš dres nekog fudbalera kojeg si gledao na stadionu ili televiziji, znaš da ga je baš on nosio. Postigao gol u njemu, a ceo stadion uzvikuje njegovo ime. Sanjao sam da sam sposoban za neke velike stvari. Bitne za mene, bitne za društvo. Nažalost, kao da je Srbija nas klince otpisala. Kao da su nas pustili niz vodu i da ne postoji šansa za nas. Jednom sam bio u inostranstvu. Jednom prešao granicu Srbije. Jednom, a imam 24 godine. Matorci nas nazivaju propalom generacijom. Nas, koji samo u polu snu stižemo tamo gde su oni već bili. Bes koji osjećam pokušavam da kanališem u nešto što ni sam ne znam šta je. Nešto što ne znam ni da li postoji. Ali mora da postoji. Mora da ovo nije sve. Prosto mora. Aca i Angelina su došli u, pa ja kažem, možda početkom aprila, da nam kažu da je neophodna hitna transplantacija koštane srži. Kada su mi rekli cifru i kada su mi rekli vremenski period, iskreno kažem, nije mi bilo uopšte nimalo, da kažemo, realno, ajde da kažemo, svi nekim uslovima okvirnicim da se to stekne. Njihova priča već krenula medijski da se spominje kroz razne medije i svi smo se nadali da će se odazvati ljudi dobre volje i velikog srca koji će pomoći Nađi da što pre ode u Freiburg. Jedne noći, bukvalno sam sedeo, eto, bez veze za kompjuterom, onako scrollovao Facebook i video sam grupa čiji naziv Pomozimo Nađi, ali ono što je meni privuklo u stvari pažnju, to je ta slika devojčice i da ona bila slikana ispred zida jednog, a ja sam taj zid prepoznao kao zid moje osnovne škole. Jovan me je pozvao, zakazao sastanak da ima jednu ideju kako da pomogne Nađi. Ja sam rekao i ocu, naravno, nikakav problem, izvoli. Posle, možda sutra smo se već videli i iznao mi je njegov predlog. Predložio sam mu da, eto, napravimo tu neku aukciju dresova u svečanoj sali i da pokušamo da animiramo ljude malo iz naše okoline, iz naše zajednice, iz kraja i da, eto, eventualno napravimo neke plakate i da polepimo, ne znam, okolo tu po kraju Vidikovac, Pevac, Manjica, Dedinje, ne znam ja,
pa šta bude, bude, ako se ljudi zainteresuju, zainteresuju se. Planeta bila skupimo, ja mislim smo rekli 20 ili 30 hiljada dinara. Ili do 1000 evra. Ili do 1000 evra ako se ljudi otvore, jeste. Ako se ljudi otvore da skupimo 1000 evra i mi smo kao, uspeli smo, pobedili smo. Kad kažeš neku daje svoje dresove, to ne deluje kao nešto zbog čega će se čovjek onesvestiti kada čuje. Ali ako znaš koliko kolekcionaru znači svaki od tih dresova i nekako u prvom kontaktu sa Jovanom postaje jasno i očigledno da on prosto ne daje dresove jer je izabrao dresove, nego daje dresove jer ništa vrednije niti ima, niti može da smisli. Ja bih se vratio na neki 10 godina unazad i moment kada sam prvi put upoznao Jovana. Jovan je bio đak naše škole, a ja sam bio nastavnik fizičkog u njihovom završnom razredu, u 8. razredu. To je bila prva moja generacija u školi Ivo Andrić. Mi smo se povezali i konektovali kroz jednu priču fudbala. A ja sam te dresove skupljao još kad sam bio klinac, bukvalno prvo za dres sam dobio na poklon. To je bio golmanski dres Nikole Damjanca, on je bio meni posebno interesantan, nekako naranđast je bio, onako golmanski, imao je jastučiće. I to mi je kao bilo interesantno, nikad nisam imao golmanski dres i dobio sam dres od Ronalda, od pravog Ronalda, debelog iz Intera. Bukvalno znam da ono kad kupim neki novi dres da krećem da maltretiram sve oko sebe i roditelje i drugari i sve, kao jao vidi šta sam kupio, vidi koji dres imam. I onda u nekom momentu, ne znam kako mi uopšte pala na pamet ta ideja, nešto se prelomilo u meni da bi mogo te da s tim dresovima napravim nešto. Stigao mi je odgovor da ljudi su mi naravno zahvalni što želim da pomognem, ali da ne mogu da mi aktivno pomognu, što je razumljivo da što su bili u frci oko deteta. Čeo smo krenuli da pozivamo neke naše prijatelje, kažem bivše roditelje, sportiste, ljude koji ono, koga već imamo kontakte, da polako pripremamo kolekciju dresova. Sedim na to večer Uskrsa u nedelju uveče i šanjem mailove svim medijima da pravim to i to, ako mogu da objave vest, i neki mediji su zaista i objavili vest preko interneta na stranicama, ali to je bilo onako, ne bih da budem nezahvalan, ali baš onako vest koja nije dobila na značaju. Po početku ti moliš ljude, ajde šeruj ovo, ajde u radio, nisu hteli to da ne, glupo ovo da kažem, ali reći ću stvarno, nisu hteli verovatno prljaju svoj zid na Facebooku, kako god to da zvuči, zid da, na Facebooku, to je Facebook. Šara je meni bio mentor u školi sportskog novinarstva koju sam ja pohađao 4 godine pre toga. U momentu kada on to meni objašnjava, postoji samo Facebook stranica njegova, u stvari negde najavljena ta akcija, bez medijske pažnje. Mislim da se ne lažemo, da kažemo iskreno, nije mnogo novinara pomoglo u celoj ovoj priči. Nas je nekolicina tu bilo, ali taj, na primjer, tekst Blica dosta pomogao, jer su ono šire narodne mase, pa i kolekcionari, koji su bili jako posle bitni za tu priču, dosta pomogli i to je pomoglo da se omasovi cela akcija. 2 godine stigne nekoliko desetina, nekada i nekoliko stotina pisama čitalaca. I nezahvalan je posao ljudi koji radi na odabiru toga šta je zanimljivo, šta je, uglavnom ljude neka muka natera da se jave medijima. A ovo se prosto malo izdvojilo. Taj dan sam radio popodne u restoranu, ali nešto, zbog nečega sam morao da budem u restoranu pre podne. I u tom momentu sam dobio poziv od Darka Nikolića. Sam nezahvalan zadatak koji sam stavio pred sebe da na sportsku priču privučem i muškarce i žene. Izabrao sam Davida Beckhama, koji je jedan od najpoznatijih fudbalera svih vremena, koga sam prikazao u svojoj onoj njegovoj lepoti mišića bez dresa. Verujem da su mnogi kliknuli zato što je prosto bila prilično atraktivna fotografija. Na naslovnoj strani prva vest, čim se uđe na sajt, momak koji diže Srbiju na noge, i u tom momentu ja sam ušao i to je bio jedan onako tekst koji stvarno može da pokrene ljude. U tom trenutku, ujutru kada je vest puštena, taj naslov nije bio tačan.
taj naslov je u sebi sadržao moju veru da će do kraja dana taj naslov postati tačan. A ujebate, kakav je gospodin napisao tekst, jebate koji je ovo gospodin. Bukvalno posle, ne znam, 15-20 minuta tu kreće jedan haos. Ja se taj dan sa Darkom bio čuo još minimum 15-20 puta. Onda su me samo zvali, Darko, imaš vezu ovamo, imaš vezu onamo. Ove, niko nije znao koji lokal da okrene, a ja sam trčao po tom ogromnom hangaru, čas u jednu rubriku, čas u drugu, gde zovu ljudi, vidite kako ja mogu da stupim u kontakt sa Jovanom Simićem. I to je neki adrenalin koji ne mogu da opišem, znači, bukvalno zbog jednog novinarskog članka menja se sve što si znao. U jednom momentu radiš u kineskom restoranu, dolaziš kući, smrdiš na Sichuan. U sledećem momentu ti sediš sa Dušanom Kecmanom i on zna ko si, zove te Ivica Kralj, Ivica Kralj zna ko si. Ja kao, daj, nemoj da me zajebate, ljudi, ono, Ivica Kralj. Večeras ličnost koja se svojim delom uzdigla iz svakodnevice i svojim podvigom pružila nadu da je Srbija bolja. Naš heroj nedelje, Jovan Simić. Imao sam tri gostovanja u roku od sat vremena na tri različite dela grada. Znači, u 5 sati sam bio na Pinku, u pola 6 sam bio na Radio Laguni i u 6 sam morao da stignem na Bulevar na televiziju B92. I u 15 do 6, po najvećoj gužvi, moramo da se iščupamo iz grada, da stignemo do Novog Beograda. Ulazim u hodnik, tamo televizor ispred. I ovi su nešto pričali i kao i sad ono što smo valjda najavljivali tokom cijele emisije, Jovan Simić i on trčkara iza njih. Evo ovog trenutka, odnosno za koju sekundu, Jovan Simić ulazi kod nas u studiju. Izvoli Jovan, izvoli. Dobar dan. Dakle, sad ćete ga videti. Prođi Evo, slobodno. Evo možeš slobodno da sedneš tamo. Zdravo, kako si? Anđelka, hvala drago mi je. Nema najave, nema ničega, nego ja bukvalno samo utrčavam u studiju ovako i posredam se sa voditeljima, bacam ovako dresove i sedam i preznojavam se ovako. Onda idem da snimam neki prilog za emisiju, jedno za RTS i to je bio moment. U stvari, kad sam ja prvi put vidio i Nađu i njene roditelje, znači ja nju nisam poznavao pre, niti sam ikad iskreno vidio u kraju, niti njene roditelje, nisu mi čak bili ni poznati ljudi. Znam da smo se tad slikali u nekim Manchesterovim dresovima i da je to postala slika koja nekako obeležila celu akciju, da su stalno vezivali celu akciju za tu sliku kao ja i Nađa u dresovima. Naši, ne samo novinari, nego mnogi kolege su učestvovali u raznoraznim humanitarnim akcijama koje smo podržavali i uspevali u svemu tome da pomognemo koliko smo mi mogli da doprinesemo, ali nekako ovde Jovan uradio tu neku glavnu stvar. On nas je emotivno vezao za ovaj slučaj. Ja sam vidio da se ta priča od mene nekako odlepljuje i da kreće da osvaja ljudi, bukvalno. Mi smo negde odmah shvatili na početku da je to trka s vremenom. Znaš, kad čuješ prosto dijagnozu te bolesti koja je strašna, shvataš da tu ne možeš ti da kažeš, ej, ajmo mi sad polako to, pa ćemo mi to da rešavamo za 6 meseci. Ne, daj, ako možemo za 6 dana da rešimo. Dok oni na sve načine pokušavaju da sakupe novac, Nađa osmehom krije stanje koje se iz dana u dan pogoršava. U životu je održavaju transfuzije krvi i trombocita. Pa, strah postoji, naravno. Znači, nije... Lagao bih kad bih rekao, znači, novac je ogroman svakog od nas. Znači, lagao bih kad bih rekao da siguran sam da ćete se prikupiti. Pored potrebnih 300.000 evra i vreme za Nađu je veoma bitno. Nađa transfuzije trombocita prima svakog dana i sve teže podnosi, ali zbog bolesti svakodnevno gubi i velike količine krvi. Pa su transfuzije neophodne.
Nama su u januaru, kad smo bili u Frajburgu, rekli da je to otprilike par meseci i to u stvari jeste sad ovaj period kad je došlo do nekog naglog pogoršanja. Njoj bi transplantacija trebala da se uradi u da kažem, urgentnom brzom vremenu. Stvarno onda što kaže Miloš, ne razmišljaš srcem, znači ne razmišljaš mnogo glavom. Brzo smo mi upali tu u neku stihiju, što se kaže, u petu brzinu i to se toliko nakon toga ubrzalo sve da smo i mi bili iznenađeni koliko je to obima bilo. Ja sam bukvalno 24 sata dnevno bio u kolima, nalazeći se sa ljudima koji su želi da mi daju dres. U jednom trenutku je postalo jasno da neće Jovanovi dresovi biti jedini sadržaj aukcije. Pa je jedan čovjek dao komplet dres iz Sacramento Kingsa od Peđe Stojakovića. Nešto što je meni bilo totalno nevjerovatno kao čovjek koji skuplja dresove, to je bilo dres Dejana Ramba Petkovića iz Venecije, dres Siniše Mihajlovića iz Lacija, Deke Stankovića, dresovi reprezentativaca. To je preraslo u nešto što je preraslo čak i mene i Pašketa i celu tu školu. Moja kuća se pretvorila u jedan poštanski šalter koji je samo primao. Ja mislim da sam se rodio sa čovekom koji je radio Post Expressu. E, ti nisi mogao da spavaš u krevetu i koliko je to bilo dresova. Da, sjećam. Nisi mogao da spavaš, odlaziš kod njega, puna kuća dresova, kaže, i samo ono, zvoni poštar, ne znam, brza pošta, samo donose, kaže, samo mi dolaze dresovi. Kao na traci je bilo. To je takvih antikviteta bukvalno bilo, da to ozbiljna aukcijska kuća u Londonu ne bi mogla da proceni, ali je bilo samo daj da mi skupimo novac. Stavili smo te dresove ovako na krevet i ono kao, ovo je nosio Ibrahimović, ovo je nosio Gilardino, ovo je nosio Cambiaso, no, jel si svjesna šta ti držiš u sobi? I sliko si tad. Imam sliku tad. Usreli smo se tad. Znači, jezivi osjećaj bi, jezivo, znači da se najeđeš kakav osjećaj. Ceo taj period u stvari nedelju dana, ne duže od toga. Već nastala drama kako s dresovima, gde ih uzeti, kako ih složiti, kako ih proceniti. To su već ono, za ozbiljne aukcijske kuće, ozbiljni poslovi. Mi smo to onako na pećinskom nivou rešavali na osjećaj i na nadu. Interesantno što je bilo u cijeloj toj priči, meni su se javljali neke klinike razne i nudili mi, slušajte, imamo mi za popovoljnije cene, mi ćemo vama ovo, mi ćemo ono. Kada smo mi na pijaci, meni je to bilo nevjerovatno. Meni je naravno sljedeća pomisao bila da je to sve sjajno, ali neko bi to morao i da kupi. Zamolio sam ga za kontakte od ljudi iz Partizana i Zvezde, zašto mi je bila ideja da prikupim i od njih neka dva adresa sa potpisima igrača ili tako nešto da mi pomognu, zato što to je nešto na što se ljudi pale u ovoj zemlji, znači Partizan i Zvezda, nema šta drugo. Deo je Crvena zvezda, naravno, i prve koje sam zvao su Miloš Ninković i Nikola Mijailović. Ja se više ne mogu sjetiti koga sam prvog, znam da su... Nekog iz Partizana. Da, definitivno je neko sa ove moje strane. To je bio jedan od prvih derbija u kojem nisam znao šta da ženem, bukvalno, zato što su mi trebali u ponedeljak igrači Partizana i Zvezde. Ako pobedi Zvezda, onda možda ovi iz Partizana neće biti spremni da u ponedeljak dođu na aukciju, da podrže ili tako nešto. Znači što se lomilo oko titula, ako pobedi Partizan, možda ovima iz Zvezde neće biti baš do, ne znam ni ja, do toga da se pojavljaju u javnosti. Kovačević, Mrđa, evo možda nove šanse, pada Mrđa, da vidimo 11 terac je, 11 terac je i žuti karton je za Stankovića. Ninković ili Lukač. 25. minut, Ninković, brani Lukac, Ninković promašio 11 terac. Mijailović, brani Lukac ponovo, Mrđa,
čoveče, neverovatno. Da li se ovo ikada desilo na večnom derbiju, nemam podatak, ali ja mislim da nije. 87. minuta ističe. Kulićević centrira, lopta ka Kojiću, Kojić, gol! 2-1 u 90. minutu za Partizan. 2-1 za Partizan u 90. minutu. Jojić je postigao u prošlom derbiju na 1. Ja sam u nedelju zvao Vujičina, i rekao je, ste se čuli s Ninetom šta se događa, znam da mi je samo rekao je, znači Nina je u haosu, znači to je, znači kraj, ja ne sam da ti garantujem šta će biti. Moment kad ja silazim u salu, ja već čujem neku graju, onako već čujem da to bukvalno dole, da je to haos. Ja ulazim u salu i kao, pa... Vidite te ljude, punu salu. To je bilo taj moment kada kao, to je to, ajmo dalje. Nije bitno šta država može da uradi za mene, nego šta ja mogu da uradim za državu. On je pokazao to u praksi, a jedan je od veoma retkih koji je u tome uspeo. Malte ne, posle svake cifre je bilo ono, wow, i to samo ne od nas, nego i ljudi iz mase, kao neverovatno koliko je to bilo ono, da kažem, pozitivno. 500, 600, 1000, 1500, 2000, 2500, 3000, 3500, 4000. Zapravo to zaletanje u aukciju je bilo negde oko 20.000 evra. Mi nismo prodali ni 5-6 dresova. Neka naša najsmelija prognoza je bila, ajde nek bude 500-600 evra da se ljudi ohrabe. Ja samo znam, to je izbezumljenje. Ja samo se sećam face od nađenih roditelja i gledam i kao, ne znam kako. Znači 20.000 evra je bilo posle prvih par dresova. Ja bih sada zamolila Jovana da nam se svima obrati. Kad vidiš da si ti to sve pokrenuo, da su oni svi tu došli zbog, prvenstveno zbog života malog deteta, ali da se ne bi skupili, da ti nisi nešto tu inicirao, ne znam kako da opišem tu euforiju koja je nastala. To ide u nekom smeru koji mi nismo mogli da zamislimo da će da ide, znači, bukvalno sam razmenjivao i poglede i sa Šarom i sa Pašketom i da je to bilo kao samo, kao ne znam, kao nek ide i znam da sam Vujičinu bio, rekao jednom, ujebote šta se događa ovo, šta je ono, kao ne, samo ti nosi dresove, nudi, evo ti ovo i uvaljaj mi dresove i onda kao nudim to ljudima. Ljudi, znaš šta su ljudi? Ljudi su bacivali sića, znači sad ljudi su praznili džepove. Praznili su džepove samo da ostave. Ma i u kutiji je bilo i po 100 evra, sećaš? Ma bilo je, bo svi živi su bacivali. A još, ja mislim da smo kutiju postavili, na kraju smo pričavali o tome, da, na neko nevidljivo mesto. Da, bukvalno kutija. To ne vidi se kutija, ne vidi se. Ja mislim da su 70% ljudi promašali kutiju. Nekad kažem ono, naježi mi se koža, kad se kraćate te filmove kao što je arhiva, vidite snimke, ja danas pogledam i po internetu neke fotografije, to je stvarno neki događaj koji, eto, dosadašnji u mom životu je, kako kažem, pomogao, tako i meni negde ostao kao najupečatljiviji događaj, da smo nešto, eto, koliko smo god mogli, koliko je bio mogućnosti, pomogli da se to realizuje, da se pomogne. Kad je krenulo da se sve prazni, kad se sve to završilo, nisam bio emotivno ispražnjen, nego bio sam nekako srećan zbog svega toga što se dogodilo, neko ta euforija me držala i dalje. Posle toga smo seli gore u zbornicu, svi. I tu se sad jedan put stvara gomila novca, ljudi samo prilaze, daju priznanice. Znači ti vidiš, jedan put je to ozbiljna suma. I
negde si mogao da, da naslutiš da će da bude negde 20-30 hiljada, ne znam, ali kad je na kraju napravljeno nešto ugrubo oko 60 hiljada, ja sam stvarno bio negde iznenađen, što je ozbiljna suma bila. Tada su Nađini roditelji znali da mogu da polože depozite za lečenje Nađe. Znači, govore o toj zbornici, kad smo mi sabirali i utiske i pare i sve, oni su bili svjesni da imaju polovinu sume koja je potrebna za lečenje i da mogu da kontaktiraju bolnicu. Odelo ne čini čoveka, ali voljeni dres koji daš na aukciju i te kako čini. Još ako je dresova mnogo, i ako si ih skupljao godinama, i ako ti znače koliko znače jednom Jovanu Simiću, onda taj dres i onda taj čovek postaju simbol. Nada da ćemo svako svojom malom ili velikom žrtvom uspeti da pomognemo, za početak, jednoj Nađi. Mikrofon je u poseti osnovnoj školi Ivo Andrić, školi koju pohađa mala Nađa Novaković i koju je nekada pohađao Jovan Simić. Deco, hoćete da pozdravite naš mikrofon jednim gromoglasnim vriskom? Tri, četiri, sad. To vam kažem, vide mikrofon i potpuno polude. Prosječan čovjek kada kaže humanitarna akcija, šta mu je prava asocijacija? Bolesno dete, ne želim da imam ništa sa tim. Surovo zvuči, ali ne želim da imam ništa sa tim. Tu pomeri se s mesta, nikom da se ne desi. To je loša polazišna osnova. Dobra polazišna osnova je bilo ono što je Jovan pokrenuo, ono što smo mi nastavili i dalje ljudi. Emisija 24 minuta sa Zoranom Kesićem nastavila akciju za pomoć maloj Nađi kojoj vreme za operaciju neumitno ističe. Ekipa Newsneta i Zoran Kesić, inspirisani nesebičnim gestom Jovana Simića, organizovali su aukciju šolja sa poznatim likovima, junacima njihovih emisija na koje je prikupljeno 2100 evra. I bio sam jako prijatno iznenađen i srećan kad sam video da su ovde svi došli, i tata i mama i Nađa, prisustvovali su aukciji i ja se onda, to mi je bio dodati motiv da budem zabavan i da i Nađi taj događaj bude onako zanimljiv. Ja mislim da je smeh ono što je neophodno svima nama u ovoj sjebanoj zemlji, a pogotovo ljudima koji su bolesni, deci koji su bolesna. Stvarno, mislim da nije fraza da je smeh najbolji lek. Okej, nije najbolji. Verovatno su bolji lekovi, pravi lekovi, ali ne može da škodi malo smeha. Jednostavno, nemam mnogih sredstava, sam se odlučio da napravim neku akciju i da malo i animiram ljude, ali nisam mislio da ću baš ovoliko da toliko. Ne verujem da pojedinac treba da se plaši jer ne postoji neki sistem, naprotiv. Baš kada ne postoji sistem, jedino što može da nas spasi je akcija pojedinca. U toliko jednoj teškoj situaciji jednostavno znamo da smo bliži uspehu. Odlazak u Frajburg nam je bio jedina nada za nađen život. I aukcija u Novom Sadu nam je prosto davala nadu, davala nadu. Jovan je krenuo, znači, možda čak i više, budući da sad već imao dobranog iskustva da pritiska, znači, kako to da se napravi organizacija, onda i on kaže da su puno naučili na toj prvoj aukciji. I svega to je rekao, mi ćemo možda i ponoviti rezultat, možda čak i više. Tužan je bio taj moment kad sam se Jovanom pričao između beogradske i novosadske aukcije, kada je on meni rekao da skoro niko novosadskim medijima i institucijama nije bio zainteresovan da sa njim u tome porazgovara. Mislim, to je možda i moja greška, možda sam se ja tu zaleteo previše, nekako nošan sam u tom energijom. Iz Beograda mislim da će ljudi isto biti tamo zainteresovani, mislio sam da će sve to proći isto. Bukvalno sam slao saopštenja medijima, nikom slabo kome je kontaktirao. Bilo mi drago, iskreno ti kažem, bilo mi drago što se zove baš mene da pomogne, znaš. I ja sam se osjećao neku potrebu i jako veliku potrebu sam osjećao da pomognem i baš sam se zauzeo i onako baš sam zvao sam bukvalno sve moguće da se to napravi, da se to završi, da to bude sve kako treba. Zvao je Miličića, zvao ljudi iz državnog posla, zvao Mihajla Dudaša i bukvalno smo mi u tih sat i po vremena
već napravili neki temelj kao te priče koje trebala da se dogodi u Spensu 8. maja. Super je ideja, mislim, i pre toga kad smo čitali u medijima za Beograd, jel da, pošto je to bio bum, odjednom se pročulo. Pa da, znali smo da to neki klinac iz Beograda, da je pravio aukciju, da je to neka dobra priča. Tako da, stvarno, i tad smo imali mnogo više vremena, bili smo mnogo manje popularni. Pa smo se odazvali tom pozivu. Mi kad smo došli u Novi Sad ispred Spence, svako od nas imao po 2-3 kese, ne znamo ni gde ćemo, ni šta ćemo. Ulazim u Spens, namještaj stolove, nemamo uplatnice, nemamo hemijske, juri do najbliže knjižare. Nije bilo nekog ozbiljnog sistema ovde, samo sve negde vukla želja da se prosto pomogne, nađi da se stigne, da se ode na tu operaciju. Tu smo osetili ono... Kako je to baš da se da baš radi ono, na... to je na primjer razlika što je u Beogradu, nam je u tome pomogao Paške. Paške 90%. Znači što 90-100% je pomogao u tome, dok smo u Novom Sadu sve... To smo uradili svi mi. Sve to počelo, momci iz državnog posla su vodili aukciju, a oni su ono ludaci sami po sebi i onda je sve to dobijalo neko onako malo interesantniju notu. Nismo selektovali, samo smo bacali dresove i sad ti u oni gomili tražiš. Gomili dresove. Ja se okrećem ka torbici, ko je to dres? I on ludak, kao iz državnog posla. Ma nemam pojma, daj prvi. Isto me je iznenadilo Miličićev dres, ja sam, baš to sam prodavao, kad sam ustao to je dres do ovde, mislim, neverovatno. Atmosfera je bila odlična, čak ono, i baš je bilo... Mislim, u jednom trenutku je počelo i ono ozbiljno sportsko nadmetanje, ko će dati više para. Ovo daje 500, ovo daje 650, ovo daje 700, ovo daje 720, 725, ne znaš ono. I ovo je, čak neki ljudi vraćali, kupili su pa će vraćali, da su ovo poklanjeni nazad. Imamo 450, imamo li 500? Imamo 500, imamo li 600? 1500! Izvadim vrata Savićevića dres, ono, ne znam, potpisan Savićević dres. Brate, ono, njegov, on potpisao... Genijev iz Milana dres. Da. I od Cristiano Ronaldo potpisan. Od Cristiano Ronaldo potpisan dres. Bio je šal, uramljen šal Napolija, sa Maradoninim potpisom. Ali, realno, ono što je za najviše para otišlo, to je pojas Nenada Pagonisa, za koju je Miličić izlicitirao 5000 evri, to je bilo baš ono, pregazio lika u aukciji, jedan lik se s njim bio nadmeto i to je bilo ono kao kreće od 1000 ili kao daj 1100 i Darko kao samo onako dve. To je kaže 3, znaš, ovaj kaže 355. I baš ja sam ga ono kao uručio mu, stavio ga, znaš, i napisao sam mu posetu nazad Darko Miličić, mu veliku prijatelju, velikom humanitarcu i rekao želim ti jednog dana da ga osvojiš. Čitavo to dešavanje zapravo je takvo da kada bi me neko pitao par meseci ranije kako bi ti, ako bi mogao da izabereš kako to, pa ja ne znam da li bi tako da bi uspeo da izaberem nešto što mi je to toliko prijelo. Ono što je Jovan doprineo toj nađenoj borbi daleko prevazilazi zbir izlicitiranih iznosa na te dve aukcije i to nam je
potpuno definitivno jasno bilo posle Novog Sada, jer ako je ta Beogradska možda mogla da kaže, evo, ovo je bila, desio se slučaj, ova Novosadska je potvrdila da to nije slučaj. Te dve aukcije su bile neki događaji koji su bili veseli, koji su bili potpuno veseli prirode, sa mnogo, mislim, momci iz državnog posla, sa mnogo šala, sa priča, smeha. Apsolutno je bilo sve pozitivno. Ništa nije, jako je povod svemu tome bio jako tužan. Jedino što je to problem, sad to možda i ne treba da govorim, ali što je sve ad hoc, što je sve, što nema tu neko sad da to uvede u neke, sorry, ne sveti se neko iz tih institucija da to uvede zaista u... Znaš, a ispada tako da je, svede se na neku, što smo i ranije pričali, emotivnu ucjenu. Sa ti ljudima kaže, ej, dete nam je bolesno, dajte, molim vas. I onda neko pošalje SMS, uplati, sutra zaboravim na to, ali to traje, to nije sad. Ta deca su tu, on njima treba pomoć, tako da... Konstantno. Mi smo to što smo sve radili, to smo sve radili od naših para. Znači, niko, mislim, ovo nije da nešto patetišemo, ali meni je najviše bilo krivo što sam ja morao da sipam, na primjer, 1000 dinara benzina, a mogao sam tih 1000 dinara da stavim u kutiju. To mi je bilo najviše krivo. Kada bi postojao neki sistem koji bi se tim bavio, a nažalost veliki broj humanitarnih fondacija, organizacija i ljudi koji se trude da se time bave ili predstavljaju se time bave, to ne radi baš na tako savršen način. Mislim da bi u mnogim gradovima Srbije takve ili slične akcije mogle da rade i zaista, ako postoji nešto dobro u solidnom beznađu u kom je srpsko društvo, to je što ovakve situacije pokazuju da ljudskog u ljudima još uvek ima. Kad je Nađa zaspala, supruga i ja bili u jednom šoku, onako pozitivnom, u toj nekoj euforiji, kao... Znaš, prosto ono, da li je moguće da nam se ovo dešava? Znači, eto, posle svih onih poteškoća, one muke i onoga da ne može neko u sistemu da nam pomogne, da sad jednostavno to društvo koje je nosilo od svega toga nađe načina da odatle ispliva neko ko da kažem, motiviše onda druge i da se na kraju i taj finansijski moment jednostavno desi, stvore se preduslove za sve to. Da smo prodali sve što imamo, mi, babe, dede, ne bismo imali dovoljno da odemo. Ali opet, s druge strane, kad je život deteta u pitanju, onda vam ne ostaje mnogo vremena za razmišljanje, nego idete napred. I morate da uspete u tome što radite. Uspeli smo, svi zajedno. Nađa Novaković pakuje kofere. Zbog Nađinog stanja mora da ide automobilom, jer bi svaka promjena pritiska, znači ako se hoće da idemo avionom, mogla da bude ugrožavajuća za njega. Biće zdrava. Mi obećavamo da ćemo u sledećoj priči pokazati da Nađa ispunjava data obećanja. Nestvarno sve, kao da je prošao jedan sekund između ovih 6-7 meseci kada smo svi sedeli zajedno u njihovom stanu, u kuhinji i kad je tih 300.000 evra bilo baš, da ne kažem, daleko i
kad je to bila jako sumorna tema i kada sedimo ovde sada u Frajburgu i kada se polako nazire kraj. Čekam neku devojčicu nađu, ona je mnogo manja, ne znam da li je unutra ili... Ne, nije unutra, napolje. Šta radiš, kada? Ništa, Ja sam ti ovo nacrtala i želela bi da ti dam. Sva. Sad bi te zagrlio, poljubio, stvarno. Znam da ne znam. Hvala ti. A se čuješ preko Skype-a s ovima iz škole? Meni su rekli tvoji drugari da te mnogo pozdravim, učiteljice isto. Da, čujemo se svaki dan. A jer te oni čekaju u školi ili? Pa sve zavisi. A, šta se zaborio, šta se cijelo ti pitan skroz, znaš da... Oduševio sam se s ovom slikom, stvarno ne znam. Hvala ti. Nema na čemu. Kad god pomislim na prikupljanje novca, koje je stvarno jako teško, teško za nas kao roditelje, a teško i za Nađu, da jednostavno prolazi kroz sve to, kad sama otvara Facebook stranicu da vidi koliko novca ima i da li će moći da ide da se leči, kad se svi sad setimo toga, prvo se setimo aukcije dresova. Prvi razgovor koji sam ja imao sa Sevanom, ja sam počeo prosto, ja kažem, vidi, mi se ne poznajemo, ali ja imam potrebu da ti se zahvalim, ono prosto mene duboko ganuo. Taj tvoj postupak, znači baš onako sam prosto osetio u srcu to što hoćeš da urediš. I baš prosto bi mi bilo jako drago da se upoznamo i da se što pre vidimo. Mi smo sad tu već, boga mi, 7 meseci. Baš smo se saživjeli sa ovim gradićima. Da, da. To. I kad se vratite u onu džunglu... Nekako nam je... Čitava, znaš, prvo nam je bilo teško. I po tu kad nije uspelo, ali onda, znaš, ipak je ovo mesto koje nam je na najbolji način obeležilo to Nađinu bolest, tako što su nam ovde pomogli. Da znamo šta je i na kraju što su nam pomogli da to rešimo. Za nas je bio šok. Za nas je bio šok kad su nam zakazali
na klinici za za plodnost, da. Razgovor pre prve transplantacije, da idemo da razgovaramo o opcijama za Nađu i o tome da li će ona i kako moći da ima decu i to, i mi smo bili rekli, mi stvarno nismo spremni sad za ovaj razgovor, ona ima 9 godina. Naš opcija je da kod takvih priprema se radi operacije, da se izvedi jajnik, da se čuva, da znaš to kasnije, što kod Nađe nije bilo teorijske šanse, jer je ona životno ugrožena bila već niskim trombocitima, znači niko na nju ne bi nož stavio, bez obzira da je to i moglo, ali u njenim godinama to nije ni moglo. Smo svakako bili ono, znaš, mislim, spašavaš glavu. Da. Sve ostalo je u ovom trenutku sekundarno, da. Ali to će jednog dana biti primarno i njoj će to jednog dana biti važno. Nije bilo puno teških pitanja za nas. Najteže što je bilo je jedan dan kad smo se vraćali iz škole i kad me Nađa pitala da li ona boluje od iste bolesti od koje je bolovala i mala Tijana. Meni je to pitanje bilo kao da me pitala da li će se i njoj desiti isto ili ne. Više me nikad ništa nije pitala, niti se bilo kad žalila, ni pre Freiburga, ni ovde u bolnici, ni jednostavno njena energija i njen optimizam i to koliko je ona pozitivna i koliko je puta ona mene i nas utešila, rekla, majde, ti samo brineš bez veze, naravno da će sve biti u redu. Samo je bitno da ono nema naš nije bliski kontakt. Is it a little cinema? I hope so. Yes. Nije isto kad si u kontaktu s njenim roditeljima i kad ti oni pričaju kako ona leži, kako ti šalju ti slike, ti nemaš taj dojam o svemu, jednostavno tek kad uđeš ovde i vidiš tu drugu bolesnu decu i ovo okruženje i tu malu sobu u kojoj ona bila 70 dana, tek ti sve onda bude jasno kad čuješ iz njenih usta. U sobu su mi dolazili ove tamo dete koje su u onoj sobi za igru i to su mi donosile, donijele su mi bilo jednu slagalicu. I tako je, donosile su mi da se igramo zajedno, da pravimo nešto, da mi ne bi bilo dosadno. Najveće vreme je provela zapravo ležeći jer i nije mogla da ustane. Znači, prosto nije imala snage. Da, u jednom periodu sam imala užasno jaku temperaturu, nisam mogla da gledam. U stvari, mogla sam, a kad otvorim oči, počinu da me bole i onda sam svoje vreme spavala. Imala sam visoku temperaturu, samo sam ležala i to je to. Ali dobro, kao i... A posle par dana bilo mi je bolje i... Kada vidiš da dete koje je prošlo tu neku težinu sa kojom ne znam da li bih se ja izborio, da ona o tome tako olako priča, to te pogodi još više. Jednostavno ne znam, diviš se, ne znam koja je druga reč za to. It was clear that we had to move on no matter what. That you can't endanger a child's life just because you don't have the money yet. You just hope that it will be paid. We have a special program here for children with cancer. My job is to, if I get emails, and I have a lot of emails every day from around the globe, it's very easy because the world is globalized, to figure out which kids we can help here, because we believe they have an excellent prognosis, and because we are specialized in these areas and have more to offer maybe than other clinics.
I think she should be able to come back hopefully soon. And with that particular disease, she has a very low risk of a relapse. So I think she has the best chance to grow up, be happy, have a good job, have a family. Ona deta, ona ne može da shvati količinu novca, ali zna da je Jovan u dobroj, dobroj meri pomogao da ona sad bude ovdje i da nije bilo toga pitanje. Pitanje, mislim, da bismo mi sad ovdje pričali šta bi se sve desilo, da smo došli 10 ili mjesec dana kasnije, pitanje šta bi se desilo. E, Paške, jeste u gužbi možda? Evo tu neki... Čuli smo se sa Acom, oni se vraćaju u ponedeljak ili u utorak. Pa da vidim da li možemo da nešto izorganizujemo, da napravimo doček za Nađu, njene drugari i za njene. Da, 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 u školu taj dan. Ponedeljak u 10 kaži, onda Urketu da dođu u školu. Ponedeljak u 10? Da. Dobro. Nekako... Totalno mi je nerealno da ćemo se vidjeti opet pod ovim okolnostima u ovom gradu, u našem kraju, u našoj školi. To je ono što jedva čekam, onako, bukvalno da se sretnemo svi, da konačno se vidimo tu na livadici, u ulici, da se sretnemo u Maksiju, da se sretnemo na Kanarevom brdu, da se viđamo u dvorištu škole. A ja ću da dam dijagonal. Imaš dva crvena spreja? Ne, imam samo jedan, može narančasti. Daj mi, ajde onda dva narančasti. Daj, zato. Hvala ti, čao. Ćao. Radi svaki, daj mi samo jedan šut. Evo ga. Može? Zamalo. Prošli, ja znači ostati. Ne. I kući ostane samo za dole ceo red. Ostane kući. Yes. Drži to, Miroslav, bez zategni. Daj, samo. Znači, onda, brate, drži. Mali. Ovako. Da, brate, se baš, ne znaš, čekaj, brate, samo jedan pokušaj imamo. Jedan, ali vreda. Da. To je to. Da proba to. Jedno do dva, samo malo prodrži. Gdje tu da, ovdje ošlo? Daj. Došla spojena. Dobrodošla, čekaj. Ili nacitamo kućicu. Da, nacitamo kućicu. Čekaj, čekaj, čekaj. Pazi, meni uvijek jedna strana je felerična na srcu. Uvijek. Bravo, smijenit ću sada ga u ovom kupuni. Sad podebljaj. Sad ga ispravi. Brži ovo, sad dođe vamo.
Bože. Kada Nađa dođe da organizujemo neku kao takmičenje da, i da je naučimo da vozi bicikl. Gde ćemo stavimo transparent? Na koje možemo na ovaj, a možemo i na sledeći. Studenja, ajmo kod Merkura, bolje tamo kod Merkura. Alo, jel nije problem da stanemo tamo kod Merkura? Da razapnemo taj transparent. Važi, važi, ajde, čao. Može. Moramo sad da ga izdominiramo smiro. Do kraja. Do nikada ne može. Pa da, može ovdje. Ovdje će. Ajde, smiro, nemoj da mi se... Zatvore prozor, molim ti. Jebeš prozor. Išli smo zajedno svugde, družili smo se poprilično dok nije otišla u Nemačku. Ja sam znala da će ona da ozdravi. Ja sam bila uključena na njenoj transplantaciji preko Skype-a. Jedno čekam da dođe u Srbiju, samo bih sanjala sam da će, kad dođe u Srbiju, da će da trčim da je zagrlim. Tako sam sanjala. Aerodroma, ajde, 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 čao. Zategni. Ko je njihov auto, alo? Samo maši. Nađa, volite, 4-2-1! Nađa, volite, 4-2-1!
Čudan neki osjećaj kad u tom momentu vidiš da... To je stvari ono što je dalo smisao, kada vidiš da ta neka borba i sve to, da sve to daje neke ozbiljne rezultate, a to je jedan život. Došao je kući, ono, tu je, sa nama je, bit će sve u redu. Mi smo pobedili. Ja ne znam da li su ljudi svesni da smo mi pobedili, ja mogu kažem slovo da smo mi pobedili, ja mislim državu smo pobedili u tome. Jer država nije uspela da pomogne. Mi smo uspeli. Ćao, Nađa! Da, moglo je da se ne osjeća, da bi neko mogao da kaže, pa dobro, šta bi bilo da taj neko u Blicu tu temu nije ni predložio tebi u Sportskoj? Šta bi bilo da ti nisi reagovao takvim tekstom? I šta bi bilo da nije 200.000 ljudi pročitalo taj tekst? Ali svako šta bi bilo kad bi bilo nestaje kad su nešto veruje. I da li sam verovao u tu priču? Da. Zato sam i napisao. Da li je ovo realno? Da li, što bi rekli, sanjamo? Da li je ovo moguće? Ovo su neki momenti koji su stvarno neverovatni i nesvakidašnji i jednom doživljeni u životu. Svaki građan treba se ugledati na Jovana i na tako neke ljude da pomogne svima oko sebe da učini jednostavno samo svoje okruženje da učini lepše. Ništa više, samo ljude oko sebe da budu srećni, da budu zadovoljni i promenit ćemo ono, Srbiju, bit će lepše mesto za život. Tu se takođe videlo da gomila tih, kako ih negde grubo i možda ružno nazivamo, klinaca koji bleje i od kojih nema nikakve sreće i za koje često konstatujemo da su beznadežni, nisu takvi. Samo je potrebno da ih nešto povuče, da im neko da ideju.